U arhivama generalnog izvoza, u podrumu zgrade koja je nekada bila simbol moći, pronađena je metalna kutija sa oznakom strogo poverljivo samo za direktora. Unutra su bile 3 sveske sa rukopisnim beleškama Mikija Savičevića, finansijski izveštaži koji nikada nisu objavljeni i nešto što je iznenadilo čak i istraživače, lične pisma upućene sovjetskim ministrima, američkim bankarima i arapskim šeicima. Ali najzagonetnije je bilo to što nedostaju stranice iz poslednje sveske, one koja pokriva period od 91. do 93. godine. Ko ih je uklonio? Šta je bilo toliko opasno da ne sme da ostane zapisano i zašto je Savičević, čovek koji je vodio pregovore sa polovinom sveta, u poslednjim godinama života odbižao da govori o padu svog carstva? U ovim beleškama, na požutelim stranicama ispisanim plavom mastilom, križe se priča o najvećoj jugoslovenskoj kompaniji koja je zarađivala milijarde, zapošljavala hiljade i nestala kao da nikada nije ni postojala. Vaš dokument je mogao koštati života one koji su ga čitali u pogrešno vreme. Zamislite kompaniju koja kontroliše više od 10% celokupne spoljne trgovine jedne države, kompaniju koja posjeduje sopstvenu aviokompaniju, hotele širom sveta i neboderkuđi i danas stužika u kapidža Beograda. Kompaniju čiji je godišnji promet bio toliko velik da su ministri finansija drhtali kada bi Miki Savičević pozvao na sastanak. To je bio Genex u svojim najboljim danima, krađem 80-ih godina 20. veka. Ali ovo nije priča o uspehu. Ovo je priča o tome kako se gradi imperija u sistemu koji ne dozvoljava imperije, kako se preživljava između istoka i zapada i kako se sve to raspada kada politika odluči da proguta ekonomidžu. Milorad Savičević, zvani Miki, nije bio običan direktor. Zvali su ga Crveni Rockefeller, čovek koji je umeo da proda jugoslovensku obuću u Moskvi i da ubedi zapadne bankare da ulažu u socijalističku zemlju. Njegova kancelarija u kuli Genexa bila je mesto gde su se sklapali poslovi vredni $100 miliona, gde su se odlučivale sudbine fabrika i hiljada radnika. Ali šta se dešava kada takav čovek shvati da njegova kompanija postaže plen političara? Kada država počne da uzima valutu koju je on zaradio da bi pokrila rupe u budžetu? Kada sankcije Ujedinjenih nacija zatvore sve granice i avioni ostanu prizemljeni? U arhivskim dokumentima, u svedočenjima bivših saradnika, u tišini koja je usledila posle njegove smrti 2011. godine, križe se odgovor koji će vas naterati da preispitate sve što znate o jugoslovenskoj ekonomiji. Zašto je Savičević predlagao privatizaciju Genexa još pre nego što je zemlja počela da se raspada? Je li on znao nešto što drugi nisu videli? I ko je imao interes da njegov plan propadne? Početkom 80-ih, kada je Jugoslavija još uvek bila zemlja koja je impresionirala svet svojom nezavisnošću, Genex je bio kruna te nezavisnosti. Predstavljajte sebi firmu koja izvozi sve, od tekstila do mašina, od poljoprivrednih proizvoda do turističkih aranžmana. Savičević je stvorio sistem koji je funkcionisao kao kapitalizam unutar socijalizma. Njegovi trgovci su putovali svetom, sklapali ugovore, donosili devize. U vreme kada je prosečna plata u Jugoslaviji bila oko 300 nemačkih maraka, zaposleni u Genexu su zarađivali dvostruko više. Raditi za Genex značilo je imati prestiž, sigurnost, budućnost, ali iza tog sjaja, iza luksuznih kancelarija i međunarodnih letova postojala je krhka ravnoteža. Savičević je morao da igra opasnu igru, da zadovolji partijske funkcionere koji su zahtevali kontrolu i da istovremeno održi profitabilnost koja je zavisila od slobode odlučivanja. Svaki njegov potez bio je pod lupom. Svaki ugovor morao je da prođe kroz lavirint odobrenja. U jednom od pronađenih pisama Savičević piše nepoznatom sagovorniku: oni misle da upravljaju kompanijom, ali ne razumeju da kompanija upravlja njima. Bez naših deviza sistem bi kolabirao za 6 meseci. Ova rečenica otkriva suštinu problema. Genex nije bio samo privredno društvo, bio je štit koji je štitio državu od ekonomskog sloma.
Ali šta se dešava kada taj štit postane previše moćan? Kada direktor jedne kompanije ima više uticaja od ministra? Savičević je to znao. Znao je da njegova moć izaziva strah. I strah u politici uvek traži žrtvu. Dali je on već tada, sredinom 80-ih, osjećao da se zemlja raspada? Dali je njegov predlog za privatizaciju bio očajnički pokušaj da spase ono što se još moglo spasiti? Ili je to bila vizija čoveka koji je video budućnost koju drugi nisu hteli da vide? Kada govorimo o Genexu, moramo da razumemo kontrast koji je definisao tu epohu. Dok je prosečan radnik u fabrici zarađival džedva dovoljno za osnovne potrebe, Savičević je leteo u privatnim avionima na sastanke u Moskvu, New York, Dubai. Dok su građani čekali u redovima za kafu i šećer, u restoranu na vrhu kule Genexa služili su se uvozni delikatesi. Ali ovo nije priča o korupciji. Ovo je priča o sistemu koji je stvorio paradoks, socijalizam koji je zavisio od kapitalističkih metoda. Savičević nije krao. On je zarađival. Razlika je ogromna, ali u očima onih koji su zavidjeli njegovom uspehu, ta razlika nije postojala. Kada je država počela da tone, kada su fabrike počele da zatvaraju, kada je inflacija počela da proždire ušteđevinu običnih ljudi, Genex je još uvek bio profitabilan. I to je bio njegov najveći greh. Zoran Korač, načelnik kabineta Mikija Savičevića, seća se tih dana sa mešavinom nostalgije i gorčine. Miki je znao da dolazi kraj, kaže on, gledajući kroz prozor prema kuli kuđa i dalje stoji kao spomenik izgubljenog vremena. Ali nije mogao da zamisli koliko brzo će sve da se sruši. Mislili smo da imamo još godinu, dve. Imali smo mesece. Korač opisuje atmosferu u kompaniji krajem 80-ih kao mešavinu optimizma i nervoze. Savičević je i dalje sklapao ugovore, otvarao nove kancelarije, planirao ekspanziju, ali u privatnim razgovorima priznavao je strahove. Rekao mi je jednom, Zorane, mi smo izgradili brod koji je prevelik za ovu luku, kada dođe oluja, nećemo imati gde da se zakrijemo. Ta oluja je došla brže nego što je iko mogao da predvidi. Raspad Sovjetskog saveza nije bio samo politički događaj. Za Genex to je bio ekonomski zemljotres. Sovjetski tržište koje je apsorbovalo ogromne količine jugoslavijanskih proizvoda, не stalo je preko noći, ugovori su raskinuti. Dugovi nisu na placeni. Savičević je pokušavao da pronađe nova tržišta, ali vreme je radilo protiv njega. Politička situacija u Jugoslaviji postajala je sve nestabilnija. Nacionalizam je počeo da razara privredne veze između republika. Kompanija koja je nekada funkcionisala kao jedinstven organizam počela je da se raspada na delove. Fabrike u Sloveniji nisu htele da sarađuju sa distributerima u Srbiji. Hrvatski izvoznici su tražili nezavisnost. Savičević je pokušavao da udrži jedinstvo, ali politika je bila jača od ekonomije. A onda su došle sankcije. 92. godine, kada je Ujedinjene nacije uvele embargo na Saveznu republiku Jugoslaviju, Genex je prestao da postoji u smislu u kojem je nekada funkcionisao. Avioni Genexa ostali su prizemljeni, izvoz je postao nemoguć. Uvoz je bio zabranđen. Kompanija koja je živela od međunarodne trgovine odjednom je bila zatvorena u zemlju koja se raspadala. Savičević je pokušavao da pregovara, da pronađe pravne rupe, da udrži bar deo poslovanja. Ali država je imala druge planove. Valuta koju je Genex još uvek zarađivao kroz sive kanale, oduzimana je da bi se pokrio budžetski deficit. Kompanija je ostala bez oborotnih sredstava, dugovi su rasli, kreditori su počeli da traže naplatu. U tom haosu Savičević je postao meta. Optuživali su ga za sve, od nezakonitog poslovanja do izdaje. Uhapšen je, iako ne na dolgu. Pušten je bez optužnice, ali šteta je bila učinjena. Njegov ugled, izgrađivan decenijama, srušen je za nedelje. Kompanija koju je vodio polako je rasprodavana.
Хотели su продати za delić njihove vrednosti. Nekretnine su otišle u ruke onih koji su imali političke veze. Avioni su završili na otpadu. Kula Geneksa ustala je da stoji, ali unutra više nije bilo imperije. Samo prazne kancelarije i uspomene na vreme kada je ovde bila moć. Savičević se povukao iz javnog života. Odbijao je intervjue. Nije hteo da govori o padu Geneksa. Možda je to bila gorčina, možda je to bio strah, ili možda je jednostavno znao da njegova priča neće biti shvaćena. Kako objasniti ljudima koji su izgubili sve, da je on pokušavao da spase kompaniju? Kako reći o njima koji su ga optuživali za bogačenje, da je njegovo bogatstvo bilo rezultat rada, a ne krađe? Umro je 2011. godine, gledajući kako se rasprodaju poslednji ostaci njegovog dela. Njegova smrt prošla je skoro nezapaženo. Novine su objavile kratke nekrologe. Niko nije organizovao državnu sahranu. Čovek koji je nekada donosio milijarde u državnu kasu, utišao je u tišini. Ali njegova priča nije završena. U arhivama, u sečanđima onih koji su radili sa njim, u dokumentima koji polako izlaze na svetlost dana, otkriva se istina o Geneksu. To nije bila priča o korupciji. To je bila priča o viziji koja je bila ispred svog vremena. Savičević je pokušavao da stvori kompaniju koja može da preživi političke uluže, koja može da funkcioniše nezavisno od ideologije. Ali u zemlji gde je politika kontrolisala sve, takva vizija bila je osuđena na propast. Geneks je bio simbol snažne Jugoslavije. Njegov krah bio je ugledalo kraha cele zemlje. Možete li zamisliti šta bi bilo da je Savičevićev plan privatizacije uspeo? Da li bi Geneks danas bio regionalni gigant, konkurent velikim evropskim kompanijama, ili je njegova sudbina bila zapečaćena onog trenutka kada je politika odlučila da ekonomidža mora da služi njoj, a ne obrnuto? Danas, kada prolazite pored kule Geneksa, vidite samo zgradu, ali ako znate priču, vidite mnogo više. Vidite snove u imperiji koja je trebalo da traže vekovima. Vidite ambicije čoveka koji je verovao da može da promeni pravila igre. Vidite tragediju sistema koji je progutao svoje najbolje. Miki Savičević nije bio svetac. Bio je poslovni čovek u nemogućoj situaciji. Ali bio je i vizionar koji je razumeo da ekonomija ne poznaje granice, da profit ne zna za ideologiju i da jedina istinska moć dolazi iz sposobnosti da se stvara vrednost. Njegova greška bila je što je verovao da će sistem to razumeti. Njegova tragedija bila je što je sistem odlučio da ga uništi pre nego što je mogao da dokaže da je bio u pravu. Predstavite sebe čoveka koji sedi u zatvorskoj ćeliđi, ne zbog toga što je ukrao, već zbog toga što je znao previše. Bivši službenik sekretarijata za unutrašnje poslove, koji je decenijama pratio svaki Savičevićev korak, svaki njegov telefonski poziv, svaku njegovu poslovnu večeru, danas prvi put pristaje da progovori. Njegove ruke još uvek drhte kada izvlači iz stare torbe fasciklu sa pečatom, strogo poverljivu, uništiti posle čitanđa. Unutra su transkripti razgovora koje je Miki Savičević vodio sa stranim partnerima, beleške o njegovim privatnim susretima i nešto što nikada nije trebalo da vidi svetlost dana, detaljan izveštaj o tome kako je Geneks postao prevelik da bi država mogla da ga kontroliše. Znate li šta se dešava kada jedna kompanija postane moćnija od ministarstva? Pita ovaj čovek, čiji identitet moramo da zaštitimo. Sistem ne toleriše takvu anomaliju, ili će kompanija da proguta sistem, ili će sistem da proguta kompaniju. Savičević je to znao, zato je i pokušavao da pobegne, ali pobeći od sistema koji te je stvorio. To je kao pokušaj da pobegneš od sopstvene senke. Ovaj čovek nam otkriva detalje koji će promeniti sve što ste do sada čuli o padu Geneksa. Zašto je Savičević 3 meseca pre nego što su uvedene sankcije pokušao da prebaci ogromne sume novca na švajcarske račune? Da li je to bila krađa ili očajnički pokušaj da spase ono što se još moglo spasiti? I ko je iz njegovog najbližeg kruga izdao tajnu koja je dovela do njegovog hapšenja?
Kada govorimo o luksuzu u socijalizmu, moramo da razumemo apsurdnost tog kontrasta. Dok je prosečan radnik u Beogradu zarađival oko 400 nemačkih maraka mesečno, trudeći se da prehrani porodicu i plati račune za stan u nekoj od novih naselja, Miki Savičević je trošio više od 50.000 maraka na jednu jedinu poslovnu večeru u Interkontinentalu. 50.000 maraka. To je bila godišnja plata dva prosečna radnika potrošena za jedno veče. Ali to nije bila rasipnost, to je bila investicija. Za tim stolom sedeli su sovjetski ministri, arapski trgovci, zapadni bankari. Jedan ugovor sklopljen te večeri donosio je Geneksu milione. Ali kako to objasniti čoveku kođi čeka u redu za ulje? Kako reći radniku kođi radi 2 smene da bi platio stružu, da je tih 50.000 maraka zapravo donelo novac kođi je omogućio njegovoj fabrici da nastavi da radi? Savičević je živeo u svetu gde se milioni računaju u minutima, gde jedan telefonski poziv može da promeni sudbinu 1000 ljudi. Ali za one kođi su gledali s polija, on je bio simbol nepravde, čovek kođi se bogati dok narod pati. U njegovoj privatnoj vili na Dedinju, kođi je koštala više od 2 miliona maraka, održavane su zabave na kođima su se ukupljali najmoćniji ljudi zemlje. Političari, generali, direktori najvećih kompanija. Šampanđac je tekao, uvozna viskija se služila u kristalnim čašama, a razgovori su se vodili u poslovima vrednim 100 miliona. Ali iza tog sjađa, iza tih usmeha i nazdravica, postojala je napetost kođa se mogla seći nožem. Savičević je znao da svaki od tih ljudi može da postane njegov neprijatelj. Znao je da njegov uspeh izaziva zavist, da njegova moć budi strah. Zato je vodio detaljne beleške u svakome koji je dolazio u njegovu kuću. Zato je snimao razgovore. Zato je čuvao dokaze. Ne zbog toga što je bio paranoičan, već zbog toga što je bio pametan. U sistemu gde ložalnost traže samo dok traže interes, jedina zaštita je informacija. Ali čak i informacija nije bila dovoljna kada je sistem odlučio da ga žrtvuje. Zoran Korač, kođi je bio svedok mnogih od tih večera, opisuje atmosferu kao Igru prestola u minižaturi. Svi su se usmehivali, svi su se grlili, ali svi su znali da je to privremeno, kaže on. Miki je imao fasciklu na svakog od njih. Znao je ko duguže novac, ko ima ljubavnicu, ko prima mitu. To je bila njegova osiguranđe, ali kada je država počela da tone, kada je trebalo naći krivca, nikakva fascikla nije mogla da ga spase. Korač otkriva detalje koji do sada nije bio poznat. Savičević je pokušao da napravi dogovor sa vojskom. Ponudio je da Genex finansira modernizaciju naoružanja u zamenu za zaštitu od političkih napada. Generali su bili zainteresovani. Ali partijski funkcioneri su saznali za plan i blokirali ga. To je bio trenutak kada je Miki shvatio da je izgubio, kaže Korač. Kada ti vojska ne može da pomogne, znaš da si sam. Ali ko je izdao Savičevića? Ko je iz njegovog najbližeg kruga udao tajnu o pokušaju prenošenja novca u inostranstvu? U dokumentima kođe je otkrio bivši službenik bezbednosti, pominje se kodno ime Senka. Osoba koja je imala pristup svim Savičevićevim planovima, koja je prisustvovala najpoverljivijim sastancima i koja je sistematski dostavljala informacije o njima koji su želeli da sruše Genex. Ko je bio Senka? Da li je to bio neko iz uprave kompanije, neko iz političkih krugova ili možda neko iz porodice? Savičević nikada nije saznao koga je izdao, ili možda jeste, ali nije hteo da prizna. Postoji priča kođu Korač priča sa drhtavim glasom. U poslednjem susretu između Savičevića i jednog od njegovih najbližih saradnika neposredno prehapšenđa. Miki ga je pogledao u oči i rekao, znam da si tu ti, ali neću te izdati, jer ako te izdam priznajem da sam izgubio. Taj čovek je zaplakao, ali nije porekao. Ko je bio taj čovek? Da li je on danas živ? Da li nosi teret izdaje? Ili je uspeo da zaboravi razvoj ovog predaje, ovog glavnog zludeja u priči u Geneksu? Nije jednostavan.
Jer to nije bila priča o jednom čoveku koji je odlučio da uništi Savičevića iz ličnih razloga. To je bila priča o sistemu koji je stvorio uslove za izdaju. Kada je Genex počeo da gubi novac, kada su sankcije zatvorile sve granice, kada je država počela da uzima valutu bez nadoknade, ljudi koji su radili za kompaniju počeli su da traže načine da prežive. Neki su otišli u inostranstvo, neki su otvorili privatne firme, neki su postali informatori. Senka nije bio monstrum. Bio je čovek koji je odlučio da spase sebe, žrtvujući onog koji ga je učinio moćnim. To je bila logika vremena, logika opstanka, ali da li to opravdava izdaju, da li strah za sopstvenu egzistenciju daje pravo da se uništi čovek koji ti je dao sve? Savičević je verovao da ne. Zato je i odbio da otkriže identitet Senke. Zato je poneo tu tajnu u grob. Ali postoji još jedan sloj ove priče, sloj koji ulazi u područje mistike i predskazanja. Malo ko zna da je Savičević, iako zvanično ateista i član partije, imao duboko verovanje u sudbinu i znake. Njegova supruga, koja je preminula nekoliko godina pre njega, pričala je prijateljicama o čudnom događaju koji se desio 91. godine. Savičević je sanđao san u kojem je vidio kolu Geneksa kako se ruši, dok on stuži ispred nđe i ne može da se pomeri. Probudio se uz nožu, tresući se. Narednog dana pozvao je na sastanak svoje najbliže saradnike i rekao im: moramo da se pripremimo za kraj. Ne znam kada će doći, ali znam da dolazi. Neki su mislili da je to bila samo nervoza zbog političke situacije, ali drugi su primetili da je od tog dana Savičević počeo da menđa svoje ponašanje. Postao je oprezniji. Počeo je da snima razgovore. Počeo je da pravi rezervne planove. Postoji i priča koju je ispričao jedan od vozača koji su radili za Genex. O poseti koju je Savičević napravio staroj ženi u planinskom selu, negdje u blizini Kopaonika. Vozač nije smeo da uđe u kuću, ali je čekao na polju više od 2 sata. Kada je Savičević izašao, bio je bledog lica, skoro u šoku. Nije progovorio ni reći tokom celog puta nazad u Beograd. Nekoliko dana kasnije, vozač je čuo kako Savičević razgovara sa Kuračem. Rekla mi je da će me izdati neko kome najviše verujem. Rekla mi je da ću izgubiti sve, ali da će mođe ime ustati. Vozač nije znao ko je bila ta žena, nije znao šta je tačno rekla. Ali zapamtio je Savičević izraz lica. Izraz čoveka koji je vidio svoju sudbinu i znao da je ne može promeniti. Da li je to bila samo praznoverica, da li je Savičević zaista verovao u predskazanja ili je to bila njegova psihološka odbrana, način da racionalizuje ono što je osjećao da dolazi. Medicinski dosiže Mikija Savičevića, koji je godinama bio klasifikovan i nedostupan, otkriva još jednu dimenziju ove priče. Savičević je patio od hroničnog visokog krvnog pritiska, stanđa kože je bilo direktna posledica konstantnog stresa pod kojim je živeo. Njegov lični lekar, koji je lečio i druge visoke funkcionere, vodio je detaljne beleške o Savičevićevom zdravstvenom stanju. U tim beleškama, koje su nedavno postale dostupne istraživačima, otkriva se zabrinjavajuća slika. Savičević je redovno uzimao lekove za pritisak, ali je odbijao da smanji tempo rada. Rekao mi je: doktore, ako usporim, oni će me pregaziti. Moram da trčim brže od svih njih, piše lekar u svojim beleškama. Ali trčanje ima svoju cenu. Krajem 80-ih Savičević je počeo da ima probleme sa srcem. Lekar mu je savjetovao da se povuče, da prepusti upravljanđe kompanijom mlađim ljudima. Savičević je odbio. U medicinskim izveštažima pominje se i nešto što je lekar upisao kao epizode akutne anksioznosti. Savičević je imao napade panike, naročitu noću. Budio se uz nožu, sa ubrzanim otkucažima srca, osjeća žuči da ne može da diše. Lekar mu je propisao sedative, ali Savičević ih je retko uzimao. Moram da budem budan, govorio je. Ne mogu da im dozvolim da me uhvate nespremnog. Ova medicinska dokumentacija otkriva čoveka koji je živeo u konstantnom strahu, ne od fizičke opasnosti, već od gubitka kontrole.
Савичевич je znao da njegovo zdravlje propada. Znao je da ne može da izdrži još mnogo godina u tom tempu, ali nije imao izbora. Ili je tako mislio. Njegov lekar je u poslednjoj belešci pre nego što je Savičević uhapšen napisao: pacijent pokazuje znake duboke depresije. Odbija da razgovara o budućnosti. Bojim se da će njegovo zdravlje potpuno kolabirati ako se situacija ne promeni. Situacija se promenila, ali ne na način koji bi pomogao Savičevićevom zdravlju. Kada je Savičević uhapšen, njegov krvni pritisak je skočio na opasne nivoje. Lekar koji ga je pregledao u pritvoru zabeležio je: pacijent je u stanju akutnog stresa, postoji rizik od moždanog udara, ali vlasti nisu bile zainteresovane za njegovo zdravlje. Bile su zainteresovane za priznanje. Savičević je proveo nekoliko dana u pritvoru tokom kojih je ispitivan u finansijskim transakcijama, u prenosu novca u inostranstvu, o navodnoj saradnji sa stranim obaveštajnim službama. Nije priznao ništa. Ne zato što nije bilo šta da prizna, već zato što je znao da bi svako priznanje bilo iskorišćeno protiv njega. Pušten je bez optužnice, ali šteta je bila učinjena. Njegovo zdravlje je bilo uništeno. Njegov ugled je bio uništen. Njegova kompanija je bila uništena. Šta mu je preostalo? Samo seć handže na ono što je nekada bilo i gorčina zbog onoga što je moglo da bude. Ali čak i u tom padu Savičević je pokušavao da udrži dostojanstvo. Odbijao je da govori loše o njima koji su ga izdali. Odbijao je da optužuje sistem koji ga je uništio. Možda je to bila njegova poslednja pobeda. Pobeda čoveka koji je odbio da postane žrtva čak i kada je sve izgubio. Njegov lekar ga je posećivao redovno, čak i posle puštanja iz pritvora. U jednoj od poslednjih beleški lekar piše: Miki je mirniji nego što je bio godinama, kao da je prihvatio svoju sudbinu. Rekao mi je: doktore, izgradio sam nešto što će ostati posle mene, možda ne u obliku kompanije, ali u obliku ideže. Ideže da se može uspeti čak i u nemogućim uslovima. Ne znam da li je to bila uteha ili samoobmana, ali vidio sam mir u njegovim očima koji ranije nije bio tu. Da li je Savičević zaista našao mir? Ili je to bila samo maska koju je nosio da bi sakrio bol? Možemo li mi, koji gledamo iz budućnosti, da razumemo što je osjećao čovek koji je izgradio imperiju i gledao kako se raspada? Zamislite da ste jedan od 12 ljudi koji su znali sve o Genexu, svaku tajnu finansijsku transakciju, svaki plan evakuacije kapitala, svaki tunel kroz koji je novac putovao u inostranstvo zaobilazeći zvanične kanale. Sada zamislite da morate da izaberete da ostanete luđalni čoveku koji vam je dao sve, ili da spasete sopstvenu egzistenciju u sistemu koji se raspada. 92. godine, kada su sankcije Ujedinjenih nacija zatvorile sve legalne puteve trgovine, ovih 12 ljudi, članova tajnog odbora koji je Savičević formirao još 88. godine, okupilo se poslednji put u podzemnoj sali ispod kule Genexa. Ta sala čija lokacija nije bila ucrtana ni na jednom arhitektonskom planu, bila je mesto gde su se donosile odluke koje su menjale sudbine hiljada ljudi. Ali te večeri atmosfera je bila drugačija. Nije bilo uobičajenog samopouzdanja, nije bilo planova za budućnost. Bilo je samo pitanje kako preživeti ono što dolazi. Zoran Korač, koji je bio jedan od tih 12, danas prvi put otkriva šta se dogodilo te noći. Miki nam je rekao: Gospodu, sistem nas je izdao. Sada moramo da odlučimo da li ćemo izdati jedni druge ili ćemo pokušati da spasemo ono što se još može spasiti. Neko je predložio da se sav novac prebaci u inostranstvo i da se kompanija zvanično proglasi bankrotom. Neko drugi je predložio da se napravi dogovor sa vojskom i da Genex postane vojna kompanija. Ali Miki je odbio obe opcije. Rekao je: ako pobegnemo, postajemo kriminalci. Ako se prodamo vojsci, postajemo marionete. Moramo da nađemo treći put, ali tog trećeg puta nije bilo. Šta je zapravo bio taj tajni odbor? Kako je nastao i zašto njegovo postojanje nikada nije bilo zvanično priznato?
Корач обяснява да je Savičević формирал ovu grupu u trenutku kada je shvatio da zvanične strukture kompanije više ne mogu da funkcionišu efikasno u uslovima rastuće političke nestabilnosti. Trebalo nam je telo koje može da donosi brze odluke, bez birokratije, bez političkog mešanja, kaže on. Svaki od nas 12 imao je svoju oblast odgovornosti. Neko je bio zadužen za odnose sa sovjetskim partnerima, neko za zapadne banke, neko za arapska tržišta. Miki je bio centar, ali smo svi mi bili njegovi produženi ruke. Vaš odbor se sastažao jednom nedeljno, uvek u različito vreme, uvek na različitim lokacijama. Ponekad u podzemnoj sali, ponekad u Savičevićevoj vili, ponekad u hotelskim sobama pod lažnim imenima. Nivo paranože bio je ekstreman, ali opravdan. Znali smo da nas prate, kaže Korač. Znali smo da svaka naša reč može da bude snimljena, zato smo razvili sistem kodova. Kada bismo govorili o novcu, govorili bismo o robi. Kada bismo govorili o bankama, govorili bismo o magacinima. Čak između nas poverenje je bilo uslovno. Ali unutar te grupe od 12 ljudi postojala je još uža grupa, trojica ljudi koji su znali apsolutno sve. Savičević ih je zvao Moja sveta trojica, ironično aludirajući na religijski koncept. Ova trojica imali su pristup svim računima, svim šiframa, svim tajnim dokumentima. Jedan od njih bio je Korač. Drugi je bio finansijski direktor čije ime Korač i dalje odbija da otkriže, jer taj čoveka još uvek živi i ima porodicu. Treći je bio čovek koga su zvali arhitekta, jer je bio zadužen za kreiranje složenih finansijskih struktura koje su omogućavale Genexu da posluži uprkos sve većim ograničenjima. Arhitekta je bio geniđe, kaže Korač sa divljenjem u glasu. Stvorio je sistem kompanija satelita registrovanih u različitim zemljama, kroz koje je novac tekao kao kroz lavirint. Čak i mi kuđi smo bili unutra, nismo uvek razumeli kako to funkcioniše, ali funkcionisalo je. Sve dok nije prestalo da funkcioniše. Kada su sankcije uvedene, taj lavirint je postao zamka. Novac je bio zarobljen u inostranstvu, nedostupan. Kompanije sateliti počele su da propadaju jedna za drugom. Arhitekta je pokušavao da spase situaciju, kaže Korač. Radio je dan i noć tražeći pravne rupe, tražeći načine da se novac vrti, ali bilo je kao pokušaj da se zaustavi poplava golim rukama. Postoji dokument koji je Korač pokazao pod uslovom da njegov sadržaj ne bude objavljen u celosti, koji otkriva razmere onoga što je Genex pokušavao da sakrije. To je interna procena napravljena u martu 1992. godine, 3 meseca pre nego što su sankcije zvanično stupile na snagu. U tom dokumentu arhitekta procenjuje da Genex ima između 150 i 200 miliona dolara zarobljenih u inostranim bankama i kompanijama. Novac kuđi ne može da se vrti u zemlju zbog političke situacije, ali kuđi takođe ne može da se koristi u inostranstvu zbog rastućih sumnji banaka. To je bio novac u limbu, objašnjava Korač. Postojao je na papiru, ali nije postojao u stvarnosti. I svaki dan kada bi prošao, vrednost tog novca bi upadala jer su banke počele da naplaćuju ogromne provizije za rizik. Neke banke su jednostavno zamrzle račune. Neke su tražile dodatna jemstva koja nismo mogli da obezbedimo. Bilo je kao gledanje kako ti bogatstvo nestaže pred očima, a ne možeš ništa da učiniš. Savičević je pokušavao da pregovara lično sa bankarima, leteći u Švajcarsku, Austriju, Luksemburg. Ali vrata koja su ranije bila širom otvorena, sada su bila zatvorena. Rekli su mu, gospodine Savičeviću, mi vas lično poštujemo, ali vaša zemlja je pod sankcijama, ne možemo da rizikujemo. To je bio trenutak kada je Savičević shvatio da njegovo lično ime više nije dovoljno, da sistem koji ga je stvorio sada ga uništava, ali ko je od te svete trojice bio senka, ko je izdao Savičevića? Korač uzdiše duboko kada čuje to pitanje. Znate, godinama sam se pitao isto,
Анализирал сам сваки разговор, сваки състанък, тържечи, знаке и дошъл сам до заключка, коджи ме и далже мучи. Он прави паузу, као да размишля дали да настави. Мислим да Сенка nije bila jedna osoba. Mislim da smo svi mi, na neki način, bili Senka. Jer svi smo mi u nekom trenutku morali da izaberemo između lužalnosti Mikiđu i lužalnosti sebi i svi smo mi na neki način izdali. Možda ne direktno, možda ne svesno, ali smo izdali. Jer kada sistem počne da se raspada, nema nevinih. Ima samo one коджи преживе и one коджи не преживе. Ова филозофска рефлексия открива дубину трауме коджу су преживели уни коджи су били део Савичевиц Хевок унутрашнijeg круга. Nisu to bili obični zaposleni коджи su izgubili posao. To su bili ljudi koji su izgubili identitet, коджи su izgubili veru u ono što su gradili. Miki nam je dao više od plate, kaže Korač. Dao nam je osjećaj da smo deo nečeg velikog, nečeg što će promeniti zemlju. I kada je to nestalo, nestali smo i mi. Ali postoji još jedan sloj ove priče. Sloj коджи ulazi u područje onoga što se ne može dokazati, ali što mnogi коджи su bili blizu Savičevicха veruju da je istina. Priča o tajnim tunelima ispod Beograda, tunelima коджи su povezivali Kolugeneksa sa drugim strateškim lokacijama u gradu. Ovi tuneli, ako su zaista postojali, bili su deo starijeg sistema skloništa izgrađenih još za vreme Drugog svetskog rata, ali su navodno prošireni i modernizovani tokom 70. i 80. godina. Zašto bi Geneksu bili potrebni tuneli? Zvanična verzija, ako se iko uopšte seća da je postavljao to pitanje, bila je da su to bili deo civilne odbrane, skloništa u slučaju rata. Ali postoje svedočenja, uključujući i Koračevu, da su ti tuneli imali drugu svrhu. Miki je bio opsednut bezbednošću, kaže Korač. Nije verovao nikome, čak ni sopstvenoj gardi. Želeo je da ima izlaz uvek. Izlaz коджи niko drugi ne zna. I zato je naredio da se naprave tuneli коджи povezuju njegovu kancelariju sa nekoliko tajnih lokacija u gradu. Korač tvrdi da je lično koristio te tunele nekoliko puta, uvek u pratnji Savičevića, uvek noću. Bili su dobro održavani, osvetljeni, sa sistemom ventilacije. Nije to bila improvizacija, to je bila ozbiljna infrastruktura. Ali gde su ti tuneli vodili? Korač pominje 3 lokacije. Jedna je bila privatna vila na Dedinžu, druga je bila hotel Interkontinental, treća je bila, i ovo je najzagonetnije, zgrada sekretarijata za unutrašnje poslove. Zašto bi tunel vodio do policije? Pitam ga. On se usmehuje gorko. Zato što Miki nije bio naivan, znao je da mora da ima vezu sa bezbednosnim strukturama, ali nije želeo da ta veza bude javna. Tunel je bio način da se sastaže sa ljudima iz bezbednosti bez da ih uzna, bez fotografija, bez zapisnika, bez svedoka. Ovo otkriva još jednu dimenziju Savičevićeve ličnosti, dimenziju čoveka koji je igrao opasnu igru na više nivoa istovremeno. Nije bio samo poslovni čovek, bio je i politički igrač, čovek koji je razumeo da u sistemu gdje je sve kontrolisano, jedina sloboda dolazi iz sposobnosti da se kontrolišu kontrolori, ali ta igra ima svoju cenu. Kada igraš sa vatrom, na kraju se upečeš, kaže Korač. Miki je mislio da može da kontroliše bezbednosne strukture, ali na kraju one su kontrolisali njega. Postoji još jedan detalj koji Korač otkriva, detalj koji baca novo svetlo na poslednje dane Geneksa. U decembru 1991. godine, mesec dana pre nego što su sankcije zvanično najavljene, Savičević je naredio da se svi dokumenti iz njegove lične arhive prebace u tajnu lokaciju. Ta lokacija, prema Koraču, bila je jedna od soba duboko u tunelima ispod kule. Bila je to mala prostorija, bez prozora, sa metalnim vratima i šifrom kođu je znao samo Miki. Unutra je bilo sve, finansijski izveštaži, prepiska sa stranim partnerima, snimci razgovora, fotografije sa privatnih sastanaka. Sve što bi moglo da kompromituje bilo koga ko je imao veze sa Geneksom. Zašto je Savičević sakrio te dokumente? Mislim da je želeo da ima osigurandže, kaže Korač.
Ако би ga ухапсили, ако би покушали да ga обтуже, имал би доказе, кожи би могли да повуку със собом половину политички елите землje. Той е била негова последня отбрана. Али та отбрана никъда nije iskorišćena. Kada je Savičević uhapšen, nije otkrio lokaciju te sobe. Nije pretio. Nije pregovarao. Možda je mislio da će ga pustiti, kaže Korač. Možda je mislio da će moći da se vrati i da iskoristi te dokumente kasnije. Ili možda je jednostavno bio previše ponosan da se spusti na nivou cene. Šta se dogodilo sa tim dokumentima? Дали još uvek postoje, sakriveni negdje u tunelima ispod Beograda? Korač ne zna. После Микиđevog puštanja iz pritvora pokušao sam da ga pitam o tome, ali on je samo odmahnuo rukom i rekao: Zaboravi na to, Zorane, ta priča je završena, nikada više nismo razgovarali o tome. Ali Korač veruje da dokumenti još uvek postoje. Miki nije bio čovek koji bi uništio dokaze. Bio je previše metodičan za to, negde u nekoj tajnoj prostoriji, možda zavaljeni prašinom, možda zaboravljeni, ti dokumenti čekaju i kogod ih pronađe, imaće u rukama istoriju koja nikada nije ispričana. Istoriju o tome kako je zaista funkcionisala jugoslovenska ekonomija, ko je zaista vukao konce, ko je zaista zarađivao novac. To bi bila bomba koja bi mogla da promeni sve što mislimo da znamo u tom periodu. Ali dali neko zaista želi da ta bomba eksplodira? Dali postoje ljudi koji i dalje imaju interes da ta istina ostane sakrivena? Korač veruje da da. Ima ljudi koji su preživeli pod Gen X i koji su uspeli da naprave nove karižere, nova bogatstva. Oni ne žele da se prošlost otkopava. Oni ne žele da se postavlja pitanje odakle im je došao kapital za nove poslove. Zato mislim da ti dokumenti, čak i ako postoje, nikada neće videti svetlost dana. Ali vratimo se na onu večer u decembru 92. na poslednji sastanak tajnog odbora. Korač opisuje atmosferu kao sahranu pre nego što je osoba umrla. Svi smo znali da je kraj, ali niko nije hteo da to kaže glasno. Miki je pokušavao da bude optimističan, govorio je o planovima za budućnost, o tome kako ćemo se reorganizovati, kako ćemo naći nova tržišta. Ali njegov glas je bio prazan. Videlo se u njegovim očima da ne veruje u ono što govori. Na kraju sastanka, Savičević je ustao i rekao nešto što je Korač zapamtio reč po reč. Gospodu, izgradili smo nešto veliko. Možda nismo bili savršeni, možda smo pravili greške, ali bili smo pošteni prema onome što smo gradili. I to niko ne može da nam oduzme. Čak i kada Gen X ne stane, ideža će ostati. Ideža da se može uspeti čak i u nemogućim uslovima. Ideža da ekonomiža ne poznaže granice, da profit ne zna za ideologiju. Ta ideža će preživeti na sve. Korač kaže da je u tom trenutku vidio suze u Savičevićevim očima prvi i jedini put. Miki je bio čovek koji nikada nije pokazivao emocije. Ali te večeri vidio sam da je slomljen. Vidio sam da je shvatio da je izgubio. Sastanak se završio u tišini. Ljudi su izlazili jedan po jedan, ne gledajući jedni druge u oči. To je bio poslednji put kada smo svi bili zajedno, kaže Korač. Posle toga svako je otišao svojim putem, neki u inostranstvu, neki u nove poslove, neki u zaborav. Ja sam ostao u Beogradu, pokušavajući da spasem ono što se još moglo spasiti, ali nije bilo ništa za spasavanje. Ali postoji još jedan događaj iz tog perioda koji Korač otkriva, događaj koji baca senku na sve ono što je usledilo. Nedjelju dana posle tog posljednjeg sastanka, Savičević je pozvao Korača u svoju kancelariju usred noći. Bilo je oko 2 sata ujutru. Telefon je zazvonio, probudio me. Mikijev glas, tih, skoro šapat: Zorane, dođi odmah, sam, nikome ne govori. Obukao sam se i otišao. Kula je bila prazna, samo obezbeđenje na ulazu. Popeo sam se do njegove kancelarije. Vrata su bila otvorena. Unutra Miki je sedeo za stolom, pred njim gomila papira. Izgledao je kao da nije spavao danima. Rekao mi je: Sedi, Zorane, moram ti nešto da kažem. Korač pravi pauzu, kao da se priseća te scene.
Rekao mi je da je dobio ponudu. Ponudu od ljudi koje nije hteo da imenuje, ali za kuđe sam znao da su iz bezbednostnih struktura. Ponudili su mu izlaz. Rekli su mu da može da ode u inostranstvu sa delom novca, pod uslovom da potpiše dokument kođim se udriče svih prava na Genex i da se obaveže da nikada neće govoriti o onome što zna. Šta si im rekao? Pitao sam ga. On se usmehnuo, ali to nije bio srećan usmeh. Rekao sam im da u džebu, rekao je. Rekao sam im da neću da bežim kao kradljivac. Rekao sam im da ću ustati i boriti se. Pitao sam ga zašto. Zašto ne prihvatiti ponudu? Zašto ne spasiti sebe? On me je pogledao i rekao, zato što ako pobegnem priznajem da sam kriv. A ja nisam kriv, Zorane. Ja sam samo igrao igru po pravilima koja su oni postavili. I sada, kada sam postao previše dobar u toj igri, oni menđaju pravila. Ali neću im dati zadovoljstvo da me vide kako bežim. Ta odluka, ta odbijanje ponude, možda je bila Savićevićeva najveća greška. Ili možda njegova najveća pobeda zavisi od perspektive. Mislim da je Miki znao šta će se dogoditi, kaže Korač. Znao je da će ga uhapsiti, znao je da će ga optužiti, znao je da će njegovo ime biti blačeno, ali odlučio je da to prihvati, jer je to bio jedini način da sačuva dostojanstvo. Možda je to bila glupost, možda je to bila oholost, ali to je bio Miki. Čovek koji nikada nije bežao od borbe, čak i kada je znao da će izgubiti. Korač se priseća kako je te noći. Kada je izlazio iz kancelarije, Savićević rekao još nešto. Zorane, ako mi se nešto dogodi, ako me uhapse ili ako ne stanem, obećaj mi jednu stvar. Obećaj mi da ćeš pričati istinu. Ne možu istinu, ne njihovu istinu, već istinu. Priču o tome šta smo zaista bili, šta smo zaista pokušavali da uradimo. Jer ako ta priča ne stane, onda je sve bilo uzalud. Korač je obećao. I danas, više od 3 decenije kasnije, pokušava da ispuni to obećanje. Ali koliko je teško pričati istinu u svetu gde svako ima svoju verziju prošlosti. Koliko je teško braniti čoveka koga su mnogi proglasili krivim čak i bez suđenja. Miki nije bio svetac, kaže Korač, ali nije bio ni zločinac. Bio je čovek koji je pokušavao da preživi u sistemu koji je bio dizajniran da uništi svakog ko postane previše uspešan. I na kraju sistem je pobedio, ali ideja je preživela. I to je ono što je važno. Za prvu put u 35 godina, čovek koji je bio odgovoran za finansijsku bezbednost Genexa pristaje da progovori pred kamerama. Njegove ruke još uvek drhte kada izvlači iz stare kožne torbe fasciklu sa izbledelim pečatom, strogo poverljivu, uništiti posle čitanđa. Unutra su finansijski izveštaji koji nikada nisu vidjeli svetlost dana, beleške o tajnim transakcijama i nešto što će promeniti sve što ste mislili da znate o padu Genexa. Detaljan spisak, ljudi koji su sistematski uništavali kompaniju iznutra, mesecima pre nego što su sankcije uopšte najavljene. Vaš dokument, ispisan rukom na požutelom papiru, sadrži imena, datume, iznose. Znate li šta se dešava kada shvatite da vas ne uništava spoljni neprijatelj, već ljudi kojima ste verovali? Pita ovaj čovek, čiji identitet moramo da zaštitimo jer njegova porodica još uvek živi u Srbiji. Savićević je to otkrio prekasno. 3 meseca pre sankcija neko je počeo da prazni račune. Neko ko je imao pristup svim šiframa, neko ko je znao tačno gdje je novac, kako ga premestiti, kako zaobići sve kontrole. Vaš čovek nam otkriva ime koje će vas šokirati, ime osobe koja je bila toliko bliska Savićeviću da je imala ključeve od njegove kuće. Da li ste spremni da saznate ko je zaista uništio Genex? Da li ste spremni da čujete istinu koja je bila sakrivena 3,5 decenije? Ovaj dokument je mogao koštati života u nekođi su ga čitali u pogrešno vreme, ali danas, kada su svi glavni aktori već otišli, istina konačno može da izađe na videlo. Kada govorimo o predaji u kontekstu Genexa, moramo da razumemo da to nije bila jedna dramatična scena, jedan trenutak kada je neko rekao izdajem te.
Той е bio proces, spor i систематичен, коđi je tražao месецима. Finansijski direktor, čije ime ovaj bivši službenik bezbednosti konačno otkriva, ali mi ćemo ga zvati arhitekta, kako ga je Savičević nazivao, bio je čovek koji je stvorio celu finansijsku strukturu Genexa. Bez njega kompanija ne bi mogla da funkcioniše na način na koji je funkcionisala. On je bio geniđe finansijskog inženjeringa, čovek koji je znao kako da novac putuže kroz desetine zemalđa, kako da zaobiđe restrikcije, kako da iskoristi svaku pravnu rupu. Ali ta ista sposobnost koja ga je učinila nezamenljivim, učinila ga je i opasnim. Arhitekta je počeo da shvata još krajem 80-ih da Jugoslavija neće preživeti, objašnjava naš izvor. Vidio je znake koje drugi nisu videli. Rastuću inflaciju, političke tenziže, raspad sovjetskog bloka i doneo že odluku spasiću sebe. Ta odluka niđe značila da je odjednom uzeo novac i pobegao. Bila je to mnogo sofisticiranija operacija. Počelo je sa malim stvarima. Računi koji su trebalo da budu zatvoreni, ali su ostali otvoreni. Transakcije koje su trebalo da budu evidentirane, ali nisu. Novac koji je trebalo da se vrati u Beograd, ali je ostao u inostranstvu. Arhitekta je koristio haos koji je nastao sa raspadom sovjetskog tržišta, kaže naš izvor. Dok su svi bili fokusirani na to kako da nadoknade gubitke na istoku, on je tiho preusmeravao novac na račune koje je kontrolisao samo on. Nije uzimao velike sume odjednom, uzimao je malu, ali konstantnu, kao da pumpa vodu iz broda koji tone. Svako vedro pojedinačno nije bilo dovoljno da potupi brod, ali zajedno, tokom meseci, stvorili su rupu kroz koju je brod počeo da tone. Savičević je počeo da primećuje nepravilnosti početkom 91. godine. Računi koji nisu bili u redu, izveštaži koji nisu odgovarali stvarnosti. Ali kada bi pitao arhitektu, dobižao bi tehnička objašnjenja toliko komplikovana da ih je bilo nemoguće proveriti. Miki nije bio finansijski stručnjak, kaže naš izvor. Bio je vizionar, strateg, pregovarač, ali detalji finansijskog inženjeringa bili su izvan njegovog domena, zato je verovao arhitekti. Zato je mislio da su problemi posledica spoljnih faktora, a ne unutrašnje sabotaže. Ali onda je došao trenutak kada više nije mogao da ignoriše dokaze. U avgustu 91. godine Savičević je dobio anonimno pismo. U tom pismu neko je detaljno opisao kako arhitekta preusmerava novac, koja tačno preduzeća koristi, koji računi su uključeni. Miki je bio u šoku, seća se naš izvor, koji je bio prisutan kada je Savičević dobio to pismo. Sedeo je za stolom, čitajući pismo iznova i iznova, kao da ne može da veruje. Onda je pozvao mene i rekao, proveri ovo, proveri svaki detalj. Ako je ovo istina, onda smo izgubljeni. Provera je tražila 2 nedelje i potvrdila je sve. Arhitekta je sistematski krao od kompanije, ali na način koji je bio toliko sofisticiran da je bilo skoro nemoguće dokazati. Novac nije išao direktno na njegove lične račune. Išao je kroz mrežu kompanija, neke registrovane na porodične članove, neke na ljude koji su bili samo nominalni vlasnici. Kada smo Mikižu pokazali dokaze, on je samo klimnuo glavom, kaže naš izvor. Nije bio iznenađen, bio je tužan. Rekao je, znao sam, duboko unutra znao sam, ali nisam hteo da veružim. Šta je Savičević uradio sa tim saznanđem? Logično bi bilo da odmah uhapsi arhitektu, da ga preda vlastima, da pokuša da vrati novac. Ali Savičević je znao da to nije tako jednostavno. Ako bi javno optužio arhitektu, morao bi da objasni kako je to bilo moguće, objašnjava naš izvor. Morao bi da prizna da je sistem kontrole u Genexu bio nedovoljan. Morao bi da prizna da je verovao pogrešnoj osobi, a to bi značilo da bi izgubio poverenje svih ostalih partnjora, svih banaka, svih investitora. Genex bi kolabirao odmah. Zato je Savičević odlučio da igra drugačiju igru. Pozvao je arhitektu u svoju kancelariju, pokazao mu dokaze i rekao,
Знам šta si uradio, ali neću te predati. Pod jednim uslovom, vratit ćeš novac i pomoći ćeš mi da spasemo kompaniju. Arhitekta je prihvatio, ili je tako rekao. Obećao je da će vratiti novac, da će koristiti svoje veze da pronađe nova tržišta, da će učiniti sve da Genex preživi, kaže naš izvor. Miki mu je verovao ili je želeo da veruje, ali arhitekta ga je samo kupio vreme. Nastavio je da krade, samo sada još upreznije. Ko je napisao to anonimno pismo? Ko je otkrio šta arhitekta radi? Naš izvor veruje da zna odgovor, ali odbija da ga kaže direktno. Postoji osoba koja je radila u finansijskom odeljenju, osoba koja je imala pristup svim dokumentima, ali koja nije bila deo unutrašnjeg kruga. Ta osoba je vidjela nepravilnosti i odlučila da obavesti Mikija. Ali ta osoba je također nestala ubrzo nakon toga. Otišla je u inostranstvo, promijenila identitet. Nikada više nismo čuli za Anžu. Da li je ta osoba bila u opasnosti? Da li je arhitekta pokušao da je utshutka? Ne znam, kaže naš izvor, ali znam da je Miki bio zabrinut za njenu bezbednost. Organizovao je njen odlazak, dao joj novac, pomogao joj da dobije vizu. Rekao je, ova osoba mi je spasila život. Najmanje što mogu da uradim je da spasem njen. Ali ironija je u tome što ta osoba, uprkos tome što je otkrila istinu, nije mogla da spase Genex, jer problem nije bio samo arhitekta. Problem je bio sistem koji je dozvolio da arhitekta radi ono što je radio. Sistem koji je bio toliko komplikovan, toliko netransparentan, da je jedna osoba mogla da ga zloupotrebi bez da iko primeti. Kada su sankcije konačno uvedene u maju 1992. godine, Genex je već bio na ivici kolapsa. Ne zbog sankcija, već zbog unutrašnje krađe koja je trajala mesecima. Sankcije su bile samo završni udarac, kaže naš izvor. Kompanija je već bila mrtva, samo što to niko nije htjeo da prizna. Savičević je pokušavao do posljednjeg trenutka. Pregovarao je sa bankama, tražio je nove partnjore, pokušavao je da pronađe načine da zaobiđe sankcije. Ali sve je bilo uzaludno. Novac je nestao. Poverenje je nestalo. Volja da se nastavi borba je nestala. Poslednji put kada sam vidio Mikija, seća se naš izvor, bilo je u septembru 1992. godine. Sedeo je u svojoj kancelariji, prazno i većina nameštaja je već bila odneta. Gledao je kroz prozor prema gradu i rekao, znaš, uvek sam mislio da ću umreti u ovoj kancelariji, kao stari čovek ukružen uspesima. Nikada nisam zamišljao da ću je napustiti kao pobeđeni. Pitao sam ga da li žali zbog nečega. On se okrenuo prema meni i rekao, žalim samo zbog jedne stvari. Žalim što sam verovao ljudima više nego sistemu. Trebalo je da znam da u sistemu koji je izgrađen na nepoverenju. Poverenje je najveća slabost. Ali šta se dogodilo sa arhitektom? Gde je on danas? Naš izvor uzdiše. Otišao je u inostranstvo, naravno. Živi udobno pod drugim imenom, u zemlji kođa nema sporazum o ekstradiciji. Novac kođi je ukrao, ulagao je pametno. Danas je bogat čovek, poštovan u svojoj novoj zajednici. Niko ne zna njegovu prošlost. Niko ne zna da je njegovo bogatstvo izgrađeno na ruševinama tuđih snova. Da li postoji pravda u ovom svetu? Da li ljudi koji čine takve stvari i kada plaćađu cenu? Ne znam, kaže naš izvor, ali znam jedno, arhitekta možda živi u luksuzu, ali živi u strahu. Strahu da će neko otkriti istinu, strahu da će njegova deca saznati koji je on zaista bio, strahu da će na kraju morati da se suoči sa onim što je uradio. Možda to nije pravda u tradicionalnom smislu, ali to je neka vrsta kazne. Savičević nikada nije javno optužio arhitektu. Čak nikada je uhapšen, čak nikada su ga optuživali za sve moguće stvari, nije otkrio ime čoveka koji ga je izdao. Zašto? Pitam našeg izvora. Zato što je Miki bio ponosan čovek, odgovara on. Priznati da je bio izdan, značilo bi priznati da je bio naivan. A on nije hteo da mu to bude nasleđe.
Hteo je da bude zapamćen kao vizionar kođi je izgradio nešto veliko, ne kao žrtva kođa je bila prevarena. Ali postoji još jedan sloj ove priče. Sloj kođi otkriva koliko duboko je išla mreža korupcije i izdaje. Naš izvor nam pokazuje još jedan dokument, ovaj put spisak imena. Ovo su ljudi koji su znali šta arhitekta radi, ali nisu ništa rekli, objašnjava on. Neki zato što su i sami učestvovali u krađi, neki zato što su bili ucenđeni, neki zato što su jednostavno bili kukavice. Na tom spisku su imena ljudi koji su bili deo Savičevićevog unutrašnjeg kruga, ljudi koji su mu se usmehivali u lice dok su ga nožem ubadali u leđa. Kada vidite ovaj spisak, kaže naš izvor, shvatate da Miki niže imao šansu. Bio je okružen ljudima kođi su ga izdavali. Jedini kođi je ostao luđalan do kraja bio je Zoran Korač i možda još dvožica, trojica ljudi, svi ostali su ga prodali. Zašto su to radili? Šta su dobili? Neki su dobili novac, neki su dobili pozicije u novim kompanijama koje su nastale na ruševinama Geneksa, neki su dobili samo obećanđe da neće biti progonđeni, ali svi su dobili nešto, jer u sistemu kođi se raspada, lužalnost je luksus kođi malo ko može da priušti. Kada razmišljamo o upadu Geneksa, moramo da razumemo da to nije bila samo priča u jednoj kompaniji. To je bila priča u celom sistemu kođi se raspadao. Genex je bio mikrokosmos Jugoslavije, veliki moćni, ali izgrađeni na krhkim temeljima. Kada su ti temelji počeli da pucaju, sve se srušilo brzo. Miki je to znao, kaže naš izvor. Znao je da Genex ne može da preživi raspad Jugoslavije, ali nadao se da može da odloži neizbežno, da može da kupi dovoljno vremena da transformiše kompaniju u nešto što može da preživi. Njegov plan privatizacije bio je pokušaj da to uradi, ali sistem nije dozvolio, jer sistem je znao da ako Genex uspe da se privatizuje, ako uspe da postane nezavisan, to bi bio presedan. Druge kompanije bi htjeli isto i onda bi ceo sistem kolabirao još brže. Zato je sistem morao da uništi Genex. Ne zato što je Genex bio loš, već zato što je bio previše dobar, previše uspešan, previše nezavisan. To je tragedija Mikija Savičevića, zaključuje naš izvor. Bio je kažnjen ne za svoje greške, već za svoje uspehe. Ali vratimo se na ono što se dogodilo posle. Posle hapšenđa, posle puštanđa, posle raspada Genexa, Savičević se povukao iz javnog života, ali nije prestao da radi. Pokušavao je da pokrene nove projekte, manđe, skromnije. Pokušavao je da iskoristi svoje veze, svoje iskustvo. Ali vrata koja su ranije bila otvorena, sada su bila zatvorena. Ljudi su ga izbegavali, kaže naš izvor, ne zato što su mislili da je kriv, već zato što je bio toksičan. Biti povezan sa Mikijem Savičevićem u 90. godinama značilo je pozivati probleme. Zato su ga svi izbegavali, čak i oni koji su mu dugovali sve. Savičević je to prihvatio sa dostojanstvom koje je bilo impresivno. Nikada nije molio, kaže naš izvor, nikada nije tražio milost. Živeo je skromno, u malom stanu, daleko od luksuza na koji je bio naviknut, ali zadržao je ponosu. Zadržao je veru da je ono što je uradio bilo ispravno. Poslednji put kada je naš izvor vidio Savičevića, bilo je 2010. godine, godinu dana pre njegove smrti. Sreo sam ga slučajno na ulici. Izgledao je staro, umorno, ali kada me je vidio, usmehnuo se. Pitao me je kako mi je. Pitao me je za porodicu. Nije govorio o sebi. Nije se žalio. Samo je rekao, znaš, ne žalim ni zbog čega. Živeo sam život koji je bio vredan življenja. Izgradio sam nešto što će ostati, čak i ako je nestalo. To je bio Miki. Do poslednjeg daha verovao je u ono što je radio. Savičević je napustio ovaj svet 2011. godine, tiho, bez velike pažnje medija. Njegova sahrana je bila skromna, prisustvovalo je nekoliko desetina ljudi, većinom porodica i nekoliko starih prijatelja. Niko od političara nije došao. Niko od onih koji su nekada sedeli za njegovim stolom,
pili njegov šampanđac, koristili njegove veze. To vam govori sve što treba da znate o lojalnosti u politici, kaže naš izvor Gorko. Kada si moćan, svi te vole, kada padne, svi te zaboravljaju. Ali Savićevićevo nasleđe nije nestalo sa njegovom smrću. Kula Gen X-a još uvek stoji, kao spomenik vremenu kada je Beograd bio centar ekonomske moći. Ljudi koji su radili za Gen X, oni koji su preživeli, nose sa sobom uspomene na vreme kada su bili deo nečeg velikog. Mi koji smo bili tamo, mi znamo istinu, kaže naš izvor. Znamo da Gen X nije bio savršen. Znamo da su greške napravljene, ali znamo i da je to bila kompanija koja je donela milijarde u zemlju, koja je zapošljavala hiljade ljudi, koja je pokazala da Jugoslavija može da konkuriše na svetskom tržištu i to niko ne može da nam oduzme. Danas, kada mladi ljudi prolaze pored kule Gen X-a, većina ne zna njenu priču. Ne znaju ko je bio Miki Savićević, ne znaju šta je Gen X predstavljao. Za njih je to samo stara zgrada, deo pejzaža. Ali za one koji pamte, za one koji su bili deo te priče, kula je mnogo više. To je podsjetnik na vreme kada su snovi bili veliki, kada je budućnost izgledala svetla, kada je izgledalo da sve je moguće. Miki je verovao u tu budućnost, kaže naš izvor. Verovao je da ekonomija može da prevaziđe politiku, da profit može da užedini ono što ideologija deli. Bio je u pravu, ali bio je ispred svog vremena. Možda jednog dana, kada nove generacije budu gradile novu ekonomiju na Balkanu, sjetit će se Mikija Savićevića i reći: on je bio prvi, on je pokazao put. To bi bilo njegovo pravo nasleđe. Ali šta je sa onim dokumentima koje je Savićević sakrio u tajnoj prostoriji ispod kule? Da li još uvek postoje? Naš izvor veruje da da. Miki nije bio čovek koji bi uništio dokaze. Negde, u tim tunelima, možda zaboravljeni, možda prekriveni prašinom, ti dokumenti čekaju. I kogod ih pronađe, imat će u rukama priču koja može da promeni sve što mislimo da znamo u tom periodu. Ali da li iko zaista želi da ta priča bude ispričana? Da li postoje ljudi koji još uvek imaju interes da istina ostane sakrivena? Naravno, kaže naš izvor. Ima ljudi koji su napravili karižere, koji su napravili bogatstva na ruševinama Gen X-a. Oni ne žele da se postavlja pitanje odakle im je došao kapital. Oni ne žele da se istražuje šta se zaista dogodilo. Zato mislim da ti dokumenti, čak i ako postoje, nikada neće vidjeti svetlost dana. Bar ne dok su ti ljudi živi. Ali možda jednog dana, kada nova generacija istraživača počne da kopa po prošlosti, kada novi novinari počnu da postavljaju pitanja, možda tada će ta istina izaći na vidjelo. Možda tada će Miki Savićević dobiti pravdu koju zaslužuje. Ne pravdu u smislu kazne za one koji su ga izdali, već pravdu u smislu priznanja za ono što je postigao. Kada razmišljamo o Gen X-u danas, moramo da se zapitamo šta bi bilo da je Savićevićev plan privatizacije uspeo? Da li bi Gen X danas bio regionalni gigant, kompanija koja zapošljava desetine hiljada ljudi, koja konkuriše na svetskom tržištu? Ili je njegova sudbina bila zapečat shena onog trenutka kada je politika odlučila da ekonomija mora da služi njoj, a ne obrnuto? Mislim da je Gen X mogao da preživi, kaže naš izvor, ali samo ako bi se privatizovao na vreme, ako bi postao nezavisan od države. Savićević je to znao, zato je i predlagao privatizaciju, ali sistem nije dozvolio, jer sistem je znao da nezavisna kompanija znači gubitak kontrole, a kontrola je bila jedino što je sistem imao. To je bila tragedija ne samo Gen X-a, već cele jugoslovenske ekonomije. Kompanije koje su mogle da budu uspešne, koje su imale potencijal, koje su imale ljude i znanje, bile su sputane politikom. I kada je politika kolabirala, one su kolabirale sa njom. Gen X je bio simbol te tragedije, zaključuje naš izvor, simbol onoga što smo mogli da budemo, ali nismo postali. Poslednjih godina svog života Savićević je retko davao intervjue. Odbijao je da govori o Gen X-u, o padu, o izdaji. Možda je to bila gorčina, možda je to bio bol. Ili možda je jednostavno znao da njegova priča neće biti shvaćena.
Kako objasniti ljudima kuđi su izgubili sve, da je on pokušavao da spase kompaniju? Kako reći onima kuđi su ga optuživali za bogačenđe, da je njegovo bogatstvo bilo rezultata rada, a ne krađe? Miki je nosio taj teret do krađa, kaže naš izvor. Teret nerazumevanja, teret optužbi, teret izdaje, ali nikada nije tražio saoseč handže. Nikada nije tražio da bude žrtva, samo je želeo da bude zapamšen kao čovek koji je pokušao da uradi nešto veliko. I mislim da je u tome uspeo, čak i ako je na krađu izgubio. Kada je umro, ostavio je iza sebe malo materijalnog bogatstva. Većina njegove imovine bila je oduzeta tokom 90-ih, ali ostavio je nešto mnogo vrednije, i dežu. I dežu da se može uspeti čak i u nemogućim uslovima, i dežu da ekonomidža ne poznaje granice. I dežu da profit ne zna za ideologiju, te i deža je njegovo prvo nasleđe, kaže naš izvor, i ta ideža će preživeti sve nas. Danas, više od jedne decenije nakon Savićevićeve smrti, Genex postoji samo u Sečanđima, Kula još uvek stoji, ali unutra više nema imperije. Avioni Aviogenexa odavno su rasprodati. Hoteli su prešli u druge ruke, kompanije sateliti su nestale, ali priča ustađe, priča o čoveku koji je verovao da može da promeni pravila igre, priča o kompaniji koja je trebalo da traže vekovima. Priče o sistemu koji je progutao svoje najbolje. Miki Savićević nije bio svetac, zaključuje naš izvor. Bio je poslovni čovek u nemogućoj situaciji, pravio je greške, verovao je pogrešnim ljudima, ali bio je i vizionar koji je razumeo nešto što mnogi još uvek ne razumeju. Da jedina istinska moć dolazi iz sposobnosti da se stvara vrednost. Sve ostalo je privremeno. Njegova greška bila je što je verovao da će sistem to razumeti. Njegova tragedija bila je što je sistem odlučio da ga uništi pre nego što je mogao da dokaže da je bio u pravu. Ali njegova pobeda, njegovo pravo nasleđe, jeste što je ideža preživela. I možda jednog dana kada nove generacije budu gradile novu ekonomiju, setiće se Mikija Savićevića i reći: on je bio prvi, on je nam pokazao da je moguće. Poštovani gledalci, ako ste pratili ovu tragičnu priču do kraja, napišite u komentarima iz kog ste grada. Važno nam je da znamo gde se Miki Savićević i Genex još uvek pamte. I pretplatite se na kanal da ne propustite istinu o idolima istorije.